Sva javna i javno-komunalna preduzeća u Novom Sadu u 2015. godini ostvarila su suficita. Ukupna dobit je oko 423 miliona dinara, rečeno je na današnjoj sednici Saveta za komunalne delatnosti. Prema rečima predsednika Saveta, preduzeća su napokon uspela da usklade rashode sa prihodima, što ranijih godina nije bila uobičajena praksa. Članovi Saveta sve izveštaje o radu preduzeća podržali su većinom glasova. Na dnevnom redu današnje sednice Saveta za komunalne delatnosti našlo se 40 tačaka. Ključne tačke sednice činili su izveštaj o realizaciji programa poslovanja javnih i javnokomunalnih preduzeća, parking servis, vodovod i kanalizacija, gradsko zelenilo, tržnica, Novosadska toplana, informatika, zoohigijena i veterina, čistoća, Lisije i put za 2015. godinu. Ono što moramo da naglasimo, to je možda po prvi put posle dužeg vremena. Sva javna preduzeća u 2015. godini su ostvarila dobit. Najveće dobit je ostvarila čistoća, pa toplana, a najmanju dobit je informatika. Negde otprilike oko 423 miliona je dobiti, što znači da će ove godine javna komunalna preduzeća u budžet grada vratiti 50% ostvarene dobiti. Osim o izveštajima o radu pomenutih preduzeća, članovi su podržali predloge odluke o usklađivanju osnivačkih akata i statuta sa nedavno usvojenim zakonom o javnim preduzećima, kao i njihovi izveštaje o realizaciji investicionih aktivnosti. Mislim da ovaj put više neće biti potrebe posebne za tekućim subvencijama javno-komunalnim preduzećima, prosto što su uskladili prihode i rashode. To je po prvi put da se to dešava. Ono što još očekujemo od javno-komunalnih preduzeća jeste da podignu nivo usluga, da smanje broj zaposlenih i da uposlene još bolje uposle, tako da bi građani bili zadovoljni. Članovi Saveta podržali su predlogu izmenama odluke o programu uređenja građevinskog zemljišta za 2016. godinu, koje predviđa uvećanje ukupnog iznosa sredstava za oko 37 miliona i 140 hiljada dinara. Svih 40 tačaka koje su članovi većinom podržali naći će se na sednici Skupštine grada koja je zakazana za sutra.